Pa nije, najnormalnije smo slobode. Ćao, ćao. To vrijeme. Centri više odmah. Ej, prva, nek stavlja 12 kilo. Miša je zadnji ide. Tako radi, tako je opće. Ti ili nemoj da pije. Ali reći šta to? A? Uzet zelanice. Gao. Zelanice. Ne trebaju mi. Malo probim. Ko kako zna, nema veze ako nisi uhvatio posao. Svaka strana. Maks, ajde. To je što brže sad nema veze. Ajde. Što brže. Bočni pokret, ne poluokret. Kako se završio, skupimo se da se istignemo i to je to. Dole, povuči se brzo dole, poenta je brzo na dole telo da ide, a gore se ispraviš, ne da ostaneš pogrbni, ispraviš se brzo, vratiš se brzo, ide pred njih, op, dole brzo. To je stresa. Pa ne znaju, ali možda, znaš. Znate kako. Ajmo, 2-1. Po meni.